Srpska Lady Gaga Soraya zaintrigirala je javnost svojim stajlingom i najnovijim čizmama koje nosi svetska zvezda. Ovo je kupljeno u Americi. To sam kupila u stvari od jedne devojke koja je to kupila za sebe, ali ja kad sam ih videla, znači zamolila sam je da mi ih proda. Da, preplatila sam ih, što jeste, ali sam bila oduševljena njima, jer, mislim, ko ne bi bio? One su danger. Osim što prati svetske trendove, pevač sa kojim je snimila duet Davor Marković je zadužen da se brine o njoj. Svi znaju da ja imam dečka, Davor ima devojku, tako da svi... On je upoznao mog dečka kad smo bili u Zagrebu, tako da, pre toga... Mi je zapretio, ali ja se plašim, pošto njen dečka jako opasan i zapretio mi, tako da ja samo čuvam, ja sam tu da je čuvam, da. Nedavno su snimili duet i ne kriju oduševljenje. Baš zbog te jedne pesme i spota imali više nastupa, što ovde, što u Hrvatskoj i Makedoniji, tako da šta bi onda bilo da snimimo nešto, neki CD? Na telima je mrlja, što naše duše prlja i evo igra počinje. Ja sam polaskan da sa ovakvom lepoticom radim, tako da, ali svuda prolazimo super, a goru rider listu nego Britney Spears, Madonna i ostalo. Da, ima zahteve na nas. Eto, pored ovakvih prijatelja, meni ne trebaju neprijatelji. Mi smo isto godište i onda baš smo se super našli i po razmišljanju i po svemu, tako da super nam je kad radimo nastupe. Mnogo dobro se provedemo i ostanemo čak i više nego što treba, zato što jednostavno publika se sa nama tu nađe, svi se popnu na binu, tako da ludnica.